sestrice naše, šta to sve podrazumeva, no glavo gori napred, naše kolo, kao što je rečeno, mora postojati dok jedna Srpkinja postoji. Dogovorili smo da godišnja skupština kola bude održana u subotu 20. aprila u zgradi Ministarstva za finansije, tako da ga možete da koristite što je moguće više. Tu moramo da razjasnimo samo na što se to odnosi, meni nešto tu baš zanimljivite. Ko će moći, treba predsednica, ali vi znate predsednica, ne voli mnogo da putuje, pa ćemo da se dotle dogovorimo, imat ćemo još jedan sastanak da vidimo šta i kako ćemo dalje. Ajde još 2-3 minuta, baš da sačekamo. A šta je ovo? To treba da mi podpišemo. A, dobro, znači. Neka bude dnevni red za današnju redovnu godišnju skupštinu je sledeći: izveštaj o radu, finansijski izveštaj, izveštaj nadzornog odbora, pozdrav i komentar gostiju i prisutnih i predlozi za plan za narednu godinu. Sad bih zamolila da izaberemo radno predsedništvo i predlažem da gospođe Anđelka Milosavljević, nažalost nije mnogo bogat, vi sami znate u kakvim uslovima smo radile. Radile smo onoliko koliko smo mogle, zavisno od toga u prilici da nam pomognu i da se odazvoju nekim našim akcijama. Tako da je izveštaj malo oskudniji nego prethodnih godina. Kolo i ove godine radilo u teškim uslovima, bez sopstvenih prostorija i magazinskog prostora.